Zorica oplela po caru zbog priklanjanju Zvezdana. Zorica Marković i Anja Ćurčić osamili su se u svom šteku u WC-u hotela Zadruga, te su tom prilikom započele razgovor o svim dešavanjima u Beloj kući. Sinoć sam ti rekla to, ako se slučajno nešto desi, dva puta je ušao, ja sam se setila da meni ovdje niko ništa ne može. Kako vrijeme odmiče, ja to drugačije reagujem i zaspala sam, rekla je Ana. Najbolje je tako, ignor. Da li je Janko ili Marko, tako stoji i priča. Okreneš se na stranu. Ništa te ne dotiče i ovo ćemo sve vidjeti kako bude dalje, rekla je Zorica Marković. Daleko od mene, da ti samo objasnim, ja to namjerno radim, ali ne treba, ok, razumijem te, dodala je Ana. Mnogo ružnih gestova ima sa njegove strane, da se suočim sa njim. Čak i da te sporije pomjera sa mrtve tačke, e efekat je, na cara i ove. Zato što znaju sve, a malo je falilo, a ni od čega ne prezam, rekla je Zorica. Ja sam ti rekla da je on očekivao da ja tebi to neću. Ne znam kakav sam ja drug. Da si ti sad najgora, ja sam sa tobom, tu nema dogovora, ni govora. Još pazi koliko je to kao kunem ti se u očev grob, ali mi je rekao, neka ostane između nas, rekla je Ana. Ne treba tu priču da se priča, nego mi jednostavno furamo našu priču, ti si iskrenija od mene, ali nisam ja neiskusna, ignor i lagano. Ono sinoć sa carem, ja sam srčana žena, ali je meni zaista bilo ponižavajuće da tebi jedan klinac od 30 godina priča ono, rekla je Ana. Meni je drago što si reagovala, ja ću isto tako, mi moramo da se brinemo tu, nema priče, i da se branimo. Vidim te da sediš tu, sve ja snimam, sve mi je jasno, još i za to da te trošim, rekla je Zorica. Nemoj da sumnjaš ni jednog momenta da me to troši, bila sam u stanju da te sklonim, da je tu budem. A ovo me sade na kraju stola i smije mi se, rekla je Ana. Ja ću tek sa njim da se svađam, rekla je Zorica. E to moraš da mi kažeš, ja ću te lično shvatiti. Meni su ovo nenormalne riječi, rekla je Ana. Imam ja za njega definiciju, sve sam ja smislila. U stvari, ovo je teška mržnja, ajde da postavimo pitanje zbog čega. Ti i ja smo se pronašle, Bogu hvala. Veruj mi da tebe nema ovdje, ja ne znam šta bi, rekla je Ana. Da, tebe nema ovdje, meni bi ovo sve teže išlo. Jesi bolje od kako si ušla, ali bit će još bolje. Bez obzira na sve što god mi pričale i koliko god to mene pogađalo, razumijem te. Nekako se smiriš, kada ovako pričamo na temu, ta energija me smiruje. Ja sam srećna što sam sebi uspjela da promijenim. Da sve što oni pričaju, najbrutalnije stvari, te etikete, na kontu izgleda i ostalo. I kada sam bila najbolja pi, nalazili su mi mane. Meni to iznutra nervira. Ja sam to pobedila, rekla je Zorica. To je ono što ja moram da pobedim, rekla je Ana. Šta je dobro ovdje, u svakom smislu te reči za tebe. Koliko god da su oni bezobrazni i jadni, ja sam pričala sa Mikicom, sada ću ti reći kako. Svjesni su oni da su na televiziji, prolaze oni granicu, ali veruj mi da je mnogo još gore. Kao što se mladi momak pojeo ga je reality, vređa devojke sa kojima je bio, jezivo. Ja ću njemu reći, ima vremena, on je u prošloj sezoni ovo što je sada Anđela, on je ljubavnik, kao što je sada ova ljubavnica. Zato on podržava ovu, Dalila se sebi usrala u život, Zvezda ne može očima da gleda. U petici pa kao dečko, Dejan Dragojević prošao, ne daj Bože nikome, zaslužio je pobedu, skockao sebi život, alal mu k. Dalila je prošla pakao, ali se na neki način snašla, uspela je, a šta je on? On je došao ovdje da mlati k, da glumi mangupa ovdje na baterije. Prijatelju, koji je tvoj stav? Ivan je neutralan. Ja kažem Mikici jutros, ovako, ja sam došla, on rasprema stol. Ja ga pozovem u pušionicu, rekla sam mu celu priču i nije jasan. Ko je on, šta hoće? On je došao da se obnovi kao pevač, sve bi mogao, sve bi znao. Ali ga se čuva. Sa Zvezdanom gradi odnos, ne meša se. Ja kažem, što bi bilo da se tebi ovo desilo, ne daj Bože, porodičan čovjek ti, Miroslav Pržulj, Ivan koji ima čvrstu vezu, Miljan Vračević koji ima brak i zastupa porodično gnizdo kao otac, muž i tako dalje. Nije mi jasan Miljan koji je tebi prijatelj, a hoće da bude tamo dobar sa Zvezdanom. Ne može na dve stolice, to sam rekla i Mikici. Kažem mu, nije mi jasno ako je to tako bilo, zašto ona lepo ne kaže? On zna nekog popadiju.
Ona nema pojma, pričala je Zorica. Ja njemu nisam jasno u kom smislu, pitala je Ana. U smislu što nisi izašla iz priče kada je tako bilo. Ja kažem da je nepristojno da se sada traži od tebe, a pogotovo za crnim stolom da pričaš. Ako bude htjela, neka kaže. Druga stvar, da li ti znaš, to mogu da kažem. To sam dala sebi za slobodu. Da je čovjek ušao sa onom pričom o tebi, je li znaš da je on ostavio ženu u minusu? Ne sa nulom i još uradio to. Još ona vraća 200 eura nekoj klinki, koju je on jel i da je imao ženu koja ga je izdržavala.